Pa, iskreno rečeno, malo toga je bilo rečeno o zakonu. Što se poljoprivrede tiče, ulaganja u poljoprivredu su za 300% veće od onoga što je Srpska napredna stranka zatekla kada je preuzela odgovornost za upravljanje zemljom. Dakle, bilo je 14 milijardi, sada je 51 milijarda budžet za poljoprivredu. Različiti su načini na koji se poljoprivreda pomaže. I sa druge strane, naravno da ćemo voditi računa o poljoprivredi, ali ćemo voditi računa i o drugim privrednim granama. Ministarstvo poljoprivrede će u narednom periodu pokušati da omogući da poljoprivredni proizvođači zanavljaju svoj vozni park, kupuju dobre mašine i opremu, i to možete da vidite prilikom svakog tog njihovog pojavljivanja u javnosti, kako izgleda ono što je, zahvaljujući subvencijama države, a boga mi i subvencijama Evropske unije, kupljeno kada je Srbija u pitanju. Da li smo sve probleme rešili? Nismo, ali nameravamo da ih rešavamo i u narednom periodu, i to će biti, verujem, jedan od prioriteta ove vlade. Što se tiče ostalih stvari, uvreda upućenih koleginici Božić, čarapa i gledanja, ne razumem tu potrebu da gledate muškarcima u čarape, da li nose roze ili nose tegeto, ali dobro, svako ima svoje afinitete. A sa druge strane, neukusno je tražiti ministarstvo za političare sa posebnim potrebama. Postoje ljudi sa posebnim potrebama u našoj zemlji. Postoje deca sa posebnim potrebama. Postoje ljudi kojima je potrebna ta pomoć, za koju se svi zajedno trebamo boriti. I ne mislim da je ukusno, niti da je duhovito, niti na bilo koji način potrebno takve stvari izmišljati. Ako je već trebalo nešto da se kaže, da se nešto poruči, moglo je to da se uradi na mnogo ukusniji i pristojniji način. Tako da, nije bilo mnogo reči o zakonu, bilo je malo o poljoprivredi, oko poljoprivreda sam odgovorio, a što tiče ovih stvari, tu zaista na mnoge stvari najbolje ćutati. Hvala.